U Šidu neće biti organizovan doček ove godine na trgu, ali bit će nešto mnogo lepše za naše najmlađe. Naime, manifestacija Dečija nova godina, koja je trebala da se održi na trgu kulture, bit će premeštena u sportski centar, stoga će tamo mališani dobiti svoje dugo očekivane paketiće, zahvaljujući opštini Šid. I starija populacija se polako priprema za najluđu noć. Nekoliko restorana tradicionalno organizuje doček nove godine, a postoji jedna izuzetno atraktivna lokacija kod nas koja se nalazi u Vojnoj ustanovi Morović, Vila Košuta, gde je cena po osobi 2800 dinara. Tako da možete najluđe veče proslaviti u tradicionalnom mirnom mestu, obraslo šumama, ispunjeno čistim vazduhom sa pogledom na vodu, a to je pravo za romantike. Kada je u pitanju poseta stranaca za novogodišnje praznike, mi nažalost nemamo tačan podatak koliki je to broj. Ali mislimo da ih zaista ima dosta, s tim da većinu nisu to pravi strani državljani, već naši ljudi koji su otišli trbuhom za kruhom u neke evropske zemlje ili su u rodbinskim vezama sa našim sugrađanima, stoga ih veže Šid. A organizovane grupe stranaca ove godine kod nas nema. A mi ćemo sada da proverimo gde će to naši Šiđani proslaviti najluđu noć i najluđe veče. Neću nigde, kod kući. Zato što nema nikoga, nema s kim da putuju da ima. Neću proslaviti kod kuće, da ćemo mi stariji kod kuće uglavnom. Eto, već godinama. Mi nećemo ići nigde. A gde ćeš ti ići? Nigde. Verovatno pod Jorgan planinom. To je najbolje. Kući, u kući. Najverovatnije kući. Sa kim? Sa mamom. Kod kuće. Zašto kod kuće? Pa mi smo stariji, ona će ići, a mi smo stariji. Pa di ćemo, mi smo na selu inače. Kod kuće. Kod kuće. U zašto domu kod su. Kuće? Molim? Zašto kod kuće? Sa kim? Pa zato što sam sama. Unuci u Novom Sadu, a sin i snaja idu na doček u Gurma. Za Kopernikus televiziju i Šida, Jelena Malić.